Za pipčice ćemo prvo pripremiti sirup. Potrebno je 300 g šećera i 200 ml vode. Skuvat ćemo sirup i ostaviti da se ohladi dok pripremamo smesu. Za smesu je potrebno brašno oko 550 do 600 g, ovdje imam 300 g oraha, pivo, ulje, prašak za pecivo i koristit ću ovu šoljicu za kafu. U nju staje 150 ml. Treba nam jedna šoljica oraha, 2 šoljice piva i 4 šoljice ulja. Ovdje imam 570 g brašna, ide jedan prašak za pecivo. Znači prvo pripremamo sirup, sipamo vodu i dodajemo 300 g šećera. Kada se šećer istopio, sirup je gotov, odložit ćemo sa strane, ostaviti da se hladi i prelazimo na pripremu smese. Kao što sam rekla, merica je šolja za kafu od 150 ml i dodajemo 4 šoljice ulja. Ovdje imam 300 g oraha u koje ću uvaljati pipčiće i jednu šoljicu koju stavljam u testo i 2 šoljice piva. U ulje dodajem orahe, jednu šoljicu, pivo, 2 šoljice, u brašno ću dodati prašak za pecivo, u smesu sa uljem i ostalim sastojcima dodajem pomalo brašna i miješamo. Sipam ostatak, nastavljam sa miješanjem dok se smesa ne izjednači lepom. Iskoristila sam svih 570 g brašna, nije potrebno više, sad ću ovo lepo izmiješati i evo kako smesa treba da izgleda. Pipčiće vadim u obliku loptica i peći ću na 200 stepeni. Pekla sam ih 23 minuta i sada ću sačekati malo da se prohlade nekoliko minuta da bih mogla da ih uzmem jer su vreli. Spuštam u sirup, dovoljno je nekoliko sekundi jer su topli i jako brzo upijaju. Pošto od smese dobijamo 2 pleha, treba voditi računa da bi ostalo dovoljno sirupa.